8 sati i 18 minuta, gledate jutarnji program Niške televizije. Za one koje to zanima, temperatura u 8 sati izmerena u Nišu je 10 stepeni, naravno iznad nule, 990 milibara je vazdušni pritisak, 82% je vlažnost vazduha, oblačno je. Ima li kiše na polju? Vi ste sad došli? Nema. Nema, eto. Najnovija informacija je da nema kiše u Nišu, a informaciju sam dobio od predstavnice Regionalne razvojne agencije Jug, koji je prva gošća u današnjem programu. To je gospođa Maja Virijević, menadžerka sektora za razvoj ekonomije i ljudske resurse Regionalne razvojne agencije Jug. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Hvala na pozivu. Šta se radi u Regionalnoj razvojnoj agenciji Jug? Šta je ovako najnovije? Vidim da se bavite projektima kako svojim, tako i onim koje se tiču nacionalnog nivoa, odnosno Razvojne agencije Srbije kao krovne institucije. Pa, regionalne razvojne agencije uglavnom imaju puno posla preko cele godine i stalno nekih aktivnosti. A konkretno, sad evo ono što ja želim da kažem je da imamo raspisane javne pozive koji se odnose na podršku mikromalim i srednjim preduzećima i preduzetnicima, zadrugama i klasterima takođe. I negdje bih volila da pozovem sada vaše gledoce, one koji žele da započu sopstveni biznis ili one koji su već u sopstvenom biznisu ili već u nekom dugogodišnjem poslovanju, da iskoriste priliku i da se prijave na neke od programa. A programi su? Pa recimo, evo mogu reći ove najaktualne, ove koji su poslednje raspisani, ima ih zaista dosta. Mi sarađujemo sa ostalim institucijama za podršku preduzetništvu, kako sa Ministarstvom privrede i Razvojnom agencijom Srbije, koja je naša krovna institucija, tako i sa Fondom za razvoj i Nacionalnom službom za zapošljavanje. Eto, njihov je konkurs još uvek u toku. Zapravo 22. je poslednji dan za podnošenje konkursa dokumentacije. Mi radimo za polaznike, držimo sertifikovane obuke dvodnevne, gde polaznici dobijaju negde veštine i znanja, odnosno rade na svojim nekim kompetencijama kroz taj rad sa nama, da što bolje izrade biznis planove, odnosno tu konkursu dokumentaciju, da što kvalitetnije pripreme za prijavu na te konkurse. Namjerno sam sada rekla za nacionalnu službu, zato što je rok 22. to je u ponedeljak. Zatim imamo i Fond za razvoj, koji također ima podršku, odnosno program podrške mikromalim i srednjim preduzećima. Ajmo jednom pojedno. Imam firmu ili imam ideju da otvorim firmu, radnju, bitno šta. Dođem kod vas i kažem, treba mi pomoć kako da započnem ili kako da održim biznis. Šta je ono što konkretno RRA Jug može da mi ponudi, odnosno RAS? Pa evo, ovo sad što sam rekla, kada dođu početnici, potencijalni preduzetnici, prvo što im preporučujemo, to uglavnom bude, ako i u ovom periodu godine, zato što su na početku godine svi javni pozivi uglavnom, ajde, manje više raspisane, raspisuju i tokom godine, ali se zna u kom periodu godine idu ti neki sa nacionalnog nivoa. Dakle, onda ih uputimo na nacionalnu službu, jer to je prvi neki korak i naravno pratimo rokove. Zatim to bude posle, upravo što sam krenula da pričam, Fond za razvoj, jer i oni imaju podršku, program podrške početnicima u poslovanju. Tu su obavezni da budu već registrovani, sa nacionalne službe ne, tu su obavezni da budu na evidenciji nacionalne službe i naravno ispunjavaju određene uslove. Kad je u pitanju Fond za razvoj, tu postoji koncept je takav da jednim delom dobijaju bespovratna sredstva od Ministarstva privrede, a ostatak učešća je kroz kredit. Dakle, vrlo povoljan kredit, otprilike neki 5 godina i sa povoljnim kamatnim stopama. I ono što promovišemo ove godine, to je zaloga na opremi, dakle na onoj opremi i onim sredstvima koje traže za sobstveno poslovanje, što je negdje njima lakše, spašava se rizik. Faktički, hoću da kupim kamion, stavim ga zalogu na kamion. Kao otprilike leasing kompanije, otprilike ne samo otprilike, nego mi imamo i program čak i za firme koje postoje duže, koje posluju, dakle nisu početnici, nego su već par godina u poslovanju. Za njih imamo isto program koji upravo radimo sa partnerima, a to su leasing kompanije i 6 odabranih banaka koji su na tom programu. Ko je u fokusu? Trgovina, proizvodnja, usluge ili neko treći?
Trgovina ne, ne nikako. Što se tiče ove podrške, mi ne podržavamo trgovinu, ne podržavamo ugostiteljstvo, to podržavaju neki druga ministarstva, druga resorna ministarstva i fondovi. Mi ovaj dajemo podršku pre svega proizvodnji, preradi i uslugama naravno. Pomenuli ste kamate i kada se kaže povoljno, bankar kaže imam ekstra povoljnu kamatu od 15%, kada klijent kaže želim ekstra povoljno od 1%. Kamate, u kom rasponu su prilike kreću kamate koje daje fond za razvoj? Ono što ja hoću da preporučim i da kažem, ono što negde je nama ove institucije sa kojima mi sarađujemo i ti programi koji se raspisuju, oni su koncipirani tako da su zaista ti uslovi dosta povoljni za njih. Kad kažem povoljni, zaista mislim da su kamatne stope jako niske i njima pristupačne. Ne mislim na banke ispod koje su... Ispod onih na tržištu. Upravo s to htjela da kažem, ispod onih tržišnih, odnosno banke koje su komercijalnog karaktera rade za svoj račun. Ovo negdje kroz fond za razvoj ide zaista sa tim nekim minimalnim, ajde da kažem, 1-1,5%, i to je negdje dosta smanjeno u odnosu na prethodnu godinu. I povećana su sredstva u odnosu na prethodnu godinu. I kažem, ta zaloga na opremi je negdje, taj instrument obezbeđenja kao garancija, isto je jedna novina gdje mi to promovišemo kao je, onako jedan ustupak. Zaista dobro. Dobro, ne može baš svako da dođe da dobije kredit. Ne, može, pa dobro, mislim, naravno mora da ima, da ispunjava određene uslove. Nije samo dovoljno dobra ideja ili, ne znam, određeni broj, odnosno određena sredstva, već mnogi faktori utiču na odobravanje sredstva i na uspeh, jeli, i održavanje nekog biznisa. Kapital uvek treba bilo kome ko se bavi biznisom, hvala Bogu. I to je nešto što sve interesuje. Ali često se dešava da neko ima kapital, ali da nema znanja. To je ono sad kada dolazimo do toga kako se pišu biznis planovi, kako se učestvuje na raznim nekim projektima. Da li mogu da dobiju ta znanja kod vas i da li to nešto košta? Pa, hvala na pitanju, zato što naše usluge su za sve naše korisnike potpuno besplatne. I da, mi realizujemo obuke iz više modula, ne samo za početnike poslovanja, ne samo za izradu biznis plana, gdje oni stvarno kroz biznis plan potpuno na onako detaljno razrade svoju biznis ideju, upravo vide šta im je potrebno od resursa. To nisu samo oprema i možda dobra ideja, nego i financije i ispitano tržište i konkurencija i tako da je sve ono što nosi jedan biznis, i prednosti i nedostaci i rizici, jel tako. I upravo to je ono što mi u okviru našeg standardnog seta usluga radimo tokom cijele godine. Tako da oni dobiju i tu, osim te finansijske podrške, i tu nefinansijsku podršku. Ko to radi konkretno? Znači, vas ima u razvojnoj agenciji relativno malo. Pa uvek je nedovoljno, da kažem, ajde, zaposlenih, zato što je na svu sreću, i to je dobro, sve više korisnika, sve više kandidata, klijenata, kako bih rekla, više projekata, više posla, i to je dobro. Ali, eto, radimo mi, sertifikovani radnici, odnosno sertifikovani agencijski radnici, kako mi to kažemo, imamo sertifikate, i mi smo prošli te neke obuke, i imamo neko iskustvo iza sebe, i naravno da svi oni koji su zaposleni u agenciji imaju kompetencije za to. Koliko vas ima trenutno u razvojnoj agenciji? Pa što se tiče razvojne agencije Jug, mi trenutno imamo 5 zaposlenih ovde u Nišu. Imamo i kolege, pošto mi delujemo sa našim aktivnostima, jeli regionalno, pardon, znači, da kažem, pokrivamo teritorijalno Pirotski, Toptički i Nišovski okrug, i samim tim imamo i kancelariju u Pirotu, gdje imamo kolege sa kojima sarađujemo kad su u pitanju ovi programi u Dimitrovgradu. Dobro, znači taj ko živi u Babušnici ili u Pirotu ili u Dimitrovgradu ne mora da dođe u Niš na obuku. Ne mora. Može to da radi. Već ja idem. Da. Tamo. Može da se radi to i u matičnoj. To isto važi i za Prokuplje, ili tako? U Prokuplju nemamo još uvek, čini mi se, kolege, ali imamo u Svrljigu. Imamo u Pirotu i tako, mislim, imamo kolege koji sarađuju na tim nekim drugim lokalima, zato što je prosto i nemoguće i fizički teritorijalno da se baš sve onako postigne, ali se mi zaista trudimo i evo organizujemo, skoro smo imali promociju, promovišemo programe za te ljude sa tih teritorija, tih drugih opština, i obuke za njih držimo, dajemo informacije, pružamo konsulting, znači u svakom trenutku smo tu za njih.
Koliko ljudi znaju za vas? Prethodnih godina se nekako razvojna agencija Jug profilisala. Prvo se jedno vreme pričalo o Kelešu, o regionalnoj deponiji Keleša, pa se onda nekako regionalna agencija preorijentisala na priču o aerodromu i o razvoju aerodroma, tako da čini mi se da je malo skrajnut fokus sa pomoći privredi, što bi trebalo da bude osnovni zadatak i osnovna svrha. Da li su privrednici zaboravili na vas ili i dalje dolaze? Pa što se tiče tog prethodnog perioda, vi ste već rekli delom, ajde da kažemo čime se je bavila razvojna agencija Juga, ali pored toga se naravno bavila i podrškom preduzetništvu, što je njen i primarni cilj i svrha postojanja. Pošto imamo 16 akreditovanih razvojnih agencija na teritoriji Srbije, pa nisu nas zaboravili, dođu i pitaju, informišu se, a i mi ih podsjećamo stalno da postojimo, da smo to za njih upravo danas. Ovo moje gostovanje je jedan od načina na koji mogu da se informišu i da opet oni koji ne znaju da razvojna agencija postoje i da upravo sprovode ovakve aktivnosti, eto, čuju. Oni koji znaju, podsete se, čuju šta je to od programa dostupno, pa dođu. Gde mogu da vas nađu? Mi smo na adrese K-Kola Srpski sestara 3/2. Imaju i naš sajt, mogu i tu da se informišu. Mi se tu redovno informišemo i objavljamo sve što je aktualno, što se tiče poziva i nekih naših aktivnosti realizovanih i planiranih. Mogu naravno i putem Facebook stranice pod istim nazivom Regionalna razvojna agencija Jug, putem telefona i tako, mailom. Prosto rečeno, šetamo gradom, završamo neke druge poslove i možemo i da svratimo do... Uvijek je neko tamo u toku prepodnevnih sati. Uvijek je neko, mi radimo od 8 do 16, znači ne samo u toku prepodnevnih, nego od 8 do 16, osim kada smo na terenu, kada da realizujemo obuke i pored obuka i pored tog terenskog posla, istakla bih još, kad je pitanje moj sektor, da mi imamo program koji želim isto sada da najavim i da zamolim ljude da se prijave, to je mentoring. To smo nasledili od naših kolega iz Japana. JICA je japanska međunarodna organizacija za podršku malim i srednjim preduzećima koja već 15 godina sarađuje sa Razvojnom agencijom Srbije i sa Republikom Srbijom i prenosi te neke veštine znanja koje su jako se pokazale povoljnim i pozitivnim u tim nekim drugim zemljama, uspešnim nego što je naša. I mi kao akreditovani mentori sprovodimo taj program u vidu davanja saveta privrednim subjektima koji su ili na početku svog poslovanja, pa zaista im treba onako velika podrška, ili koji su već u nekom poslovanju, pa možda imaju neki problem ili ne mora da bude problem, može da se locira neki potencijal koji može da se iskoristi, da se unapredi poslovanje. Tako da se tu radi nekih 25 do 50 sati, u zavisnosti da li je veće preduzeće, manje, da li je usluga, da li je proizvodnja. I uglavnom mentor radi sa vlasnikom na terenu, kroz, kažem, te neke savete i postoje metodologije i koraci u kojoj ne bi sada trebalo bi mi puno vremena. Ali u principu, opet naglašavam, ne finansijska podrška, ali jako korisna. Mi imamo oskoro... Meni taj termin mentoring znači kao neko ko nadgleda, ko pomaže, kao tutorisanje. Mentor, pa da, pa baš tako, baš tako. Znači, faktički imam firmu, pozovem vas, dobijem mentora koji mi pomaže u čemu? Pa evo, to sad ide ovako. Mi imamo svake godine raspise tih javnih poziva, imamo pre svega... opet po sektorima, imali smo za prerađivačku industriju. Danas je poslednji datum za prijavu. To su 4 sektora. Sektor prehrambene industrije, sektor drvne industrije, plastike i mašina i alata. Gume, plastike, mašina i alata, gde samo oni mogu da se prijave, zato što je specifično poziv namenjen njima. I oni se jave na taj program, konkurišu, naravno nakon komisije koja odobrava koliko se sati radi, kojim firmama se pruža ta podrška, mi krećemo u rad, odnosno realizaciju, odnosno u pružanje te mentorske pomoći. A to, ovo što ste sad pitali, to upravo ide kroz te korake, mi odemo na teren i sada obično vlasnici nisu svesni svih, jeli, ajde sad ne kažem problema, pošto Japanci kažu izazov, to nije problem, lakše je reći izazov, no ako
afirmativnije zvuči i lakše se negdje pristupa rješavanju istog. Znači ja imam finansijski izazov. Izazov, tako je, tako je. Pa mnogo lepše zvuči kad kažemo izazov, zar ne? Onda nas nekako navodi da to rešimo. A kad kažemo imamo problem, onda smo već u problemu. Je li tako? Onda kako sad i šta? A negde u nekom radu zajedničkom, kroz pružanje upravo tih saveta, gde se prvo dijagnostikuje stanje, šta je problem, šta je izazov. Pošto obično, kažem, vlasnici ne mogu sve da proprate. Oni sklapaju poslove, nadgledaju, je li... Trude se i proizvodnju da prate i prodaju i marketing i sve, ali prosto je nemoguće da jedna osoba to sve radi. Onda vidimo da li je dobra organizacija, da li su dobri marketing alati, da li su financije u redu, da li postoje višak zaliha, što je veliki problem za većinu preduzeća, da li zbog čega su zalihe tu, kako ide prodaja, da li da se izvozno orijentišu, da li da šira sortiman, jel tako, imamo Kaizen, jel, filozofiju poznatu gde se unapređuje, upravo Japanci ističu unapređenje poslovanja kroz te neke sitne korake, kroz te neke male promene. Poenta je samo u uvođenju tih promena i navika. Prosto mi možda malo teže prihvatamo te neke savete i te neke menjamo teže navike. Inače, nije ništa nemoguće. Pošto ste rekli da je danas završni rok za taj projekat. Za sektor, da, za prerađivačku industriju. Ali imamo i drugi. Ima li mogućnosti da neko danas ko nas sad sluša prikupi svu dokumentaciju i da konkuriše? Ima, može, moguće. Šta mu treba? Potreban je popuniti jedan obrazac koji je na našem sajtu, sa potrebno konkursa dokumentacije na našem sajtu. Obrazac da su registrovani u APR-u, da su upravo da se bave tom delatnošću koja se traži poziv, upravo što sam navela ova četiri sektora. I to otprilike to nije puno zahtjevna. Znači sve što može da se reši za jedno prepodne? Pa otprilike može, može. Dobro. Može, ne može za jedno prepodne, ali može da se reše tog dana. O dobro, ako danas počne, neka završi do 3-4 popodne. Da tolerišemo, jel? I htjela bi još jedan poziv, ako dozvoljavate, pošto je isto mentoring aktuelan. Ne žurim nigde, ja radim do 9. O, super. Neću preko 9 da vam zadržavam. Također je mentoring koji se odnosi opet na drugu grupaciju, odnosno druga je ciljna grupa, a to su početnici u poslovanju, oni koji ne postaju duže od 3 godine i oni koji postaju duže od 3 godine, jeli za drugi klasteri, znači koji nisu isključivo ova prerađivačka industrija koju sam malo prepomenula. Za njih je rok do 1. juna. I opet pozivam da iskoriste priliku da se prijave na ovaj program, zato što je jako koristan. I mogu vam reći da smo mi kao mentori za ovih 15 godina rada već tu uslugu pružili za 2000 privrednih subjekata i čak je po našim analizama 90% njih izrazilo želju da bi ponovo koristilo naše usluge jer su se pokazale jako dobre za unapređenje njihovog poslovanja. A rezultati su upravo produktivni, su možda imaju izvoz, možda širi asortiman, povećanje prodaje, bolja organizacija u firmi, unapređeni marketing alati i tako. Sva što nešto ne bih u tim koracima, to se opet... Treba mi vremena za to još. Ništa, imamo mi... A mi od 9 radi. Imamo mi drugu emisiju. Neko želi da nas čuje, da nas pita nešto. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Bravo. Treba nekoliko ili više emisija posvetiti... Dakle, onome što se zove proces rada, odnosno proces unapređenja rada. Za Vladice, tvoju mlađanu prijateljicu i gošću, volio bih jednu konstataciju, naravno par pitanja, odnosno dva pitanja. Prvo, da li je čula za nokajoke i pokajoke? Da li je čula za sistem PPS? I šta je to što je Kanban u njenom iskustvu? A... Ono što je najvažnije, šta je ono što je sva ta iskustva proverila kroz svoju praksu? Dakle, šta je to? U proizvodnji, u znanju ili u samom prenošenju, u verbalnom prenošenju iskustva? Evo zašto to pitam. Strateški, naravno, ne ona, nije ona kriva za to, ali strateški se greši u državi Srbiji, jer pored toliko priča, pored toliko aktivnosti, mi imamo jednu nulu, ili bolje rečeno crnu rupu. Da je sve ovo što se radi uspešno, da neko prati i njihov rad, mi bismo imali prve rezultate ne posle 7 godina, već posle prve godine. Znam šta rade moji prijatelji Japanci. Ali ja upravo postavljam glavno pitanje, stožer pitanje, draga moja. Ako želimo nekome da prenesemo znanje, da li je neophodno da on bude registrovan u APR-u ili bilo gde?
da li je neophodno za učenje da neko bude označen, sortiran, verifikovan? Ako hoće da uči, on može naprosto da uči da to prenese nekome drugome ili kao mentor ili kao neko ko ima životno iskustvo. Oprosti, mi smo neki stari koji imamo dakle radno, stvaralačko i vizionarska iskustva. Želimo da to prenesemo, ali da prenesemo, upamti ovo. U tom novom standardu, Japanci su učili od nas, ti toga nisi bila svesna, 69. godine Shigeo Shingo je bio u elektronskoj industriji, ali kada je 72. godine došao drugi put, pitali su ga kako vam se čini sve ovo što radimo. On je samo zaključio da Sony je napredovao. Žao mi je što ću vam reći, ali vi ste ostali na tom nivou od pre 3 godine. Evo samo toliko da se znamo. Znači, proces kao život traje svakog trenutka. Hvala vama. Hvala lepo, gospodine Mitiću. Hvala na pitanju. Evo, potrudit ću se da odgovorim. Znam šta je ovaj bilo glavno pitanje. Nisam zaboravila ni početak. Pitao je gospodin i za Kanban i za te neke, jeli, ajde, kažem, japanske filozofije primene, jeli, u samom procesu u cilju napređenja, jel, performansi prirodnog subjekta. Znamo i šta je just in time i Kanban i ostalo, ali ovaj, ne bih sad o tome, treba nam opet puno vremena. I gospodin je u pravu. Mislim, nije potrebno da samo da budete, sad da ispunjavate ove uslove, da ste registrovani ili da sam ja registrovana operu pa da moram da prenesem neko znanje. Rekao je da je to neko životno iskustvo jako znači. Ali opet, sama metodologija mentoringa, ako se opet vraćamo na to, ima jasne korake po kojima mi radimo. I nije uvek pravilo da se moramo držati tih koraka, nego prosto ja imam iskustvo na terenu, gde zavisno od situacije i zavisno od vlasnika ili menadžera prirodnog subjekta, mi moramo da se prilagodimo njima. Jeste teško da se prenese znanje, treba naći način i pristup je jako bitan i ne može to svako da bude. U krajnjoj liniji jedan savjet, makar imao i jednu jedinu rečenicu, nekad može da bude mnogo korist. Jako je bitan, upravo ta filozofija Kaizena. još jedno uključenje imamo. Halo, dobro jutro. Halo. Dobro jutro, izvolite. Programu. Jeste. Hvala. Izvolite. Samo da smanjim televizor, ako nije problem. Nikakav problem, samo izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav vašoj gošći. Lijepo je to čuti, ali sve je uglavnom za one već koji rade. Da li ima mogućnosti za savjet onih koji počinju, koji bi htjeli početi? Ne znaju, imaju, recimo imam, na primjer konkretno ja, imam program, par puta sam pisala za finansijsku pomoć, međutim nije samo to finansijski, nego i savjet šta, kako u moru svih propisa ipak treba znati više nego što može da zna jedan običan samrtnik kao što sam ja. Hvala lijepo i sve najbolje. Hvala vama. Hvala na pitanju i gošći koja se uključila, odnosno, pardon, gledateljki, pardon. Pa naravno da imamo programe i naravno da dajemo podršku i onima koji nisu registrovani, dakle oni koji žele da započnu svoje poslovanje, potencijalni, takozvani potencijalni privredni subjekti. Tako da, pored tih programa, kažem, koji se tiču finansijskog dela, dakle, namenskih sredstava koji se upravo opredeljuju za kupovinu opreme ili alata kojim je potrebna za obavljanje delatnosti ili za adaptaciju poslovnog proizvodnog poslovnog prostora, mi upravo dajemo i savete koji su to izvori, kako nastupiti, kako krenuti, koje marketing alate koristiti, koji je najbolji način, da li je njihova ideja dobra. Pre svega, mislim, mogu oni da dođu i da kažu da imaju fenomenalnu ideju, ali ako im to neće donositi prihode svakog dana, onda je to uzaludno raditi, ili ako im neko kaže da je njihova ideja suluda, a da oni od toga imaju zaradu, jel, svakodnevnu, onda će oni naravno raditi. Dobro, i Bill Gatesu su jednom rekli da mu je ideja suluda, pa je našo bolju vezu. Tako da savjeti jako, znači ponekad su dragoceniji nego nešto što je materijalno i opipljivo. I to me često pitaju i kad smo na obukama, ja ih pitam šta mislite šta je neophodno uopšte za opstanak i za jedan uspešni privredni subjekt. Mislim, ljudi naravno kažu novac mi je potreban ili ne znam, dobra ideja ili ne znam, neko žele.
pardon, možda dobar marketing, ako imam dobar marketing, ja sam uspela. Tako da nije baš to tako. Moraju svi faktori da se negdje sklope, i faktor sreće, i upornosti, i da se iskoristi šansa koja se pruža u tom trenutku. Ima svega. I u svakom slučaju, da se vratimo na početak, znači, ukoliko neko ima biznis, mali biznis, ili ideju o pokretanju biznisa, Kej? Kola srpskih sestara, 3/2, mi radimo od 8 do 16. Bi to bilo najlakše objasniti. Znači, od mosta, druga zgrada levo. Tako je. Od mosta, da je Nišava, tako, druga zgrada levo, lako je za naći. Kod gradske kuće, ali kuće gradonačelnika. Samo sa druge strane. Samo sa druge strane. Hvala. Maja, hvala vam najlepše na ovom gostovanju. Ja se nadam da ništa nismo zaboravili što je trebalo reći ovoga jutra. Ako jesmo, Bože moj, ponedjeljak, utorak, tu smo. Pa uvijek ima nečeg, ali vidjet ćemo se tako. Neka prate naš sajt, imamo još i neke druge pozive, tako da tu smo za njih, za sve što im je potrebno vezano, eto, za njihovo poslovanje. Hvala vam. Znači, regionalna razvojna agencija Jug, pa kome šta treba, tamo može da dobija makar savjet. Hvala najljepše. Hvala.